Čuj, ovaj nabio meni glavu. Nemam pravo da sere kogod šta hoće, zato što sam se ja sam se tu večer poneo jako ružno, stravično, razumiješ, sa svojim ponašanjem, ali ja sam prije toga bio nervozan, prije toga me izbacila iz takta. Idem nešto pričam i pritom zamolim ju 10 minuta stanu. Evo, ja se moram da doživljavam se zbog ovih tuđih ponašanja. Opet i onda me na neke stvari, ja mislim da je mene uvrijedila jako i onda ja kad krenem. Imaju sad pravo da me useravaju i da govore da sam najgora i da prelazim i da ovo i da imaju pravo. Ne znam što se bunim. Na brži šta ih slušaš. Imaju pravo i mene i tebi da kažu što hoću. Samo nek se oni svi pobrinu oko svojih svađa. U svojim odnosima. Razumiješ? Čuj, ove, meni neko stavio glavu u WC šolju i puštao vodu. Zamisli ti to. Zamisli ti mozga. Dobro, evo, Milana uvijek izmišlja sere jede gonda. On mene udario jednom zato što sam ja sjedila napolju i ova jedna djevojka me poljubi, usta me poljubi, znaš. I njemu to pokažu na ekranu. I on izađe napolje i udari mi šamar. Glavu mi okrene skroz. I to je ta situacija koju je moj otac, razumiješ, ono. Naravno. I sljedeća situacija bila gdje su meni pustili na TV-u kako on šeta sa nekom djevojkom, pošto smo imali uporedno dva realitija, znaš. I njega prebacili u drugi realiti i mene ostavili tu. I meni pustili na plazmi kako on šeta sa drugom djevojkom, nešto je zagrlio, nemam pojma. I mene pustili u taj drugi realiti da pređem tamo. I ja odem tamo i bacim, ne znam što sam bacila, neku vazu, nešto. I on skoči, krene za mnom i bili neki kanisteri, ja pobacam sve kanistere na njega i on tu i obezbjeđenje ga uhvati i nije stigao do mene, razumiješ? Eto, to su bile te dvije situacije sa nama u vezi. Niti je kad mene vrijeđao da mi govori ovo što mi on rekao, najviše što je bilo, ma tjeraj su maturnu, tjeraj si ti i to. A šta sam ti ja to rekao? Pa to što si rekao, ja ću te, neću da se ponavljam uopšte. Šta sam ti rekao? Aj, ponovi. Ja uopšte ne znam što se obazirate na to, gledajte što će... Zato što pričaju te situacije koje uopšte nisu bile, razumiješ, situacije kao ove. Razumijem. To je bilo nenormalno, sve kompletan odnos bio nenormalan. Uvijek treba gledati sebe i to je to, po meni. Mene strali pitat za ovo. Ja bih rekao da ispričavam se, nisam tako trebao odreagirati. Ona mnoge stvari nije trebala tako odreagirati. Jer ja joj govorim... Sve sam to rekla, Filipe. Ako ja si me slušao, govorim, možda si pričao sa nekim sekundu, ubušio. Opet ja pričam. Ja sam tebe sad slušao dok si o bivšem partneru pričala, pa te nisam prekidao. Ja pričam o nama, pa me ti prekidaš. Ja 100 puta kad neke stvari kad sam joj rekao koje su stvarno takve, ona bude bezobrazna, ali se okrene, ode, neće da sluša. To je meni ponižavanje.